can feel my body, hold against the concrete. I zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam vam kako testiramo čudne internet trendove. Tačnije, snimat ću vam generalne trendove koje sam vidjela online. Užas kakav mi je glas, što se ovo dešava. Svi ljudi me pitaju za glas, a to je zato što prerano ujutru snijem videe, pogledajte, znači bukvalno sam skoro promukla. Okej, uglavnom, snijem vam kako isprobam neke različite internet trendove, dosta vezani za hranu, za svašta nešto zanimljivo. Uglavnom, ranije su ovo bili, da kažemo, čudni internet trendovi, mada danas nekom i ništa više nije čudno. Tako da ima i normalnih, vidjet ćete kao recimo ovsene kukuljice u teglici, ili recimo pop tarts i slično, i želim da ove videe snimam češće, tako da zadržat ću prosto ime kao i ranije, testiram čudne internet trendove, međutim bit će nekih normalnih koji su prosto zanimljivi i koji želimo da vidimo kako će ispasti na kraju. Tako da to je bilo to, da ne dužim više, možemo da krenemo sa videom, a vi mi pišite šta biste to želi da testiram u nekom drugom videu i da li da to testiram sama ili sa nekim. Uglavnom, možemo da počnemo sa videom, kao što ću rekla 7 puta, krećemo. Ok, logično, sada vam pokazujem recept, ukucala sam sve na Pinterestu i koliko vidim, ono što je glavna stvar jeste da ih spremate kao da ćete ih sad jesti, kuvate ih zapravo, da kažemo, u mleku i tako dalje i onda ih ubacite u neku teglicu ili u što već želite. Ajde, mi ćemo ovog puta sve to uraditi, znači stavit ćemo recimo ovaj, ok, ovaj weight loss, ali nebitno. Stavit ćemo ovako na kraju u teglicu i sutra ćemo vidjeti kako će to izgledati. Inače, nikad nisam pravila te neke overnight, uvek čim napravim odmah i pojedem, tako da sad ćemo vidjeti kako će ispasti ovaj trend. Zapravo sam sad ušla i pogledala neki drugi recept i recimo po ovom receptu se uopšte ne kuvaju ovsene pakuljice, već se samo ubace i stavite tu, znači neko mleko ili šta već koristite, sad ću vidjeti šta imamo u frižideru i to ostane do sutradan i trebalo bi kao da ima super sličan ukus kao i tome kada je kuvano, tako da evo vidite šta piše. Jedna, da kažemo, šoljica ovsenih pakuljica, onda isto tako nekog, neke tečnosti koje vi volite, može biti mleko, bademovo mleko, kokosovo mleko, jogurt, sok, šta volite. I ovde predlažu da se stavi med, tako da to ćemo sad uraditi. Imamo ovde dve različite, s tim što ću danas koristiti ovih mix 5 pakuljica za što mi je ukusniji. I imamo ovde med, stavljam obično mleko jer sam bademovo popila. I evo je teglica u koju ćemo sve to stavljati. You got me feeling kinda crazy. You got me feeling like my head is spinning round. The way you look is so amazing, amazing. I could stare into your eyes for hours and hours. Everything is kinda hazy. We're just dancing in the dark in the flashing lights. I know you can't hear what I'm saying, I'm saying. I za sad bi to bilo to, znači ubacila sam mleko, vidjeli ste ovsene pakuljice, med i kupine, to je to za sad, ubacit ću ga. Vidjela sam neke recepte i preporučuju se ubace uveče, kupine neke preporučuju ujutru, tačnije sutradan, tako da vidjet ćemo kako će ovo izgledati za 24 sata, tako da čujemo se sutra ujutru. I ljudi, sada je dan posle, uglavnom sad gledam, evo ga jedan magnet koji sam kupila u Parizu, koji ste vidjeli, evo ga iz Amsterdama i tako dalje. Nije to ni bitno, otvoren frižider, sad haos je, pa vam neće pokazivati, uglavnom da izvadimo ovsene pakuljice. Ova teglica izgleda poluzaleđena, s obzirom to da ne možete unutra ni da vidite šta je, mislim kao ne vidi se kupljen i to. Sad ćemo da otvorimo i da probamo. I zdravo ljudi, uglavnom danas je dan posle. Kasnije ćemo isprobati i pop tarts, mada vi još uvijek ne znate za to, tačnije vidjet ćete u narednom delu. Evo ih ovdje ostane kod mene. Juče smo stavili sve što je trebalo i danas zapravo nastavljam sa snimanjem samog videa. Tako da, ono što ću raditi sad jeste da ću pokušati ovo sve da izmešam. Ja znam da sam trebala stavim više kao mleka ili nečega. Ne znam zašto ljudi ovo bacuju, ove kao šolice što su kao tegle. Jer je 10 puta teže da se promeša. Ok, manje više sam promešala, s tim što vidite na dnu mi je ostalo ovo kao mleko dole. Ne mogu do toga ni da dođem. Tako da sad ćemo probati. Inače, ja sam bukvalno osoba koja obožava one kuvane ovsene pakuljice, tako da ćemo sad probati i vidimo da li su ove bolje ili ne. Iskreno ću reći da mi je iznenađenje da nisu previše tvrde. Što više skroz su mekane, mislim što je kao logično od mleka, ali dosta puta ranije kada sam ih pravila nekako budu i dalje budu suve, a ovo se ti ispalo odlično, posebno kupaćete neko voće, jer ne znam koliko ćete vidjeti, vjerovatno ne sve će mi ispasti, jeste da su se ove kupine skroz
onako kako sam mešala rasitnile, tako da su ove ovsene postale skroz. Tako da, da li bih svoje ovsene bokolice tople zamijenila sa ovim, teško, ali kada sam u žurbi, zašto da ne uveče ovo da probamo, i onako svuda na Instagramu vidim da svi ovako jedu, s tim što verovatno ne bih to ubacivala ovako u teglu, već onako činiju, jer kao vam, prvo što je lakše da se jede, drugo što je lakše da se promeša, ali uglavnom imam Dayton video koji je već izašao i da ovo jedem, zato što sam se vratila da izbacujem video utorkom, četvrtkom i subotom, iako se pitate ovdje ove moje slike, naravno. Idemo sad na sljedeći lifehack, ili ti zapravo trend. I ovo ste sigurno vidjeli u mojim vlogovima iz Pariza i iz Amsterdama. U pitanju su pop tarts, ili ti, koliko ja znam, američki slatkiši. I u čemu je fora, ovo možete da jedete ovako inače kao da neki keks ili tako nešto. Unutra ima svašta, moji su omiljeni cookie dough, ali sad imamo ove kao s'mores. Tako da ono što je ideja jeste da istrobamo kakvi su kada se ubace u mikrotalasnu. To je generalno nešto da sam vidjela i po Pinterestu i svuda, pokazat ću vam to sada. To bi ovako otprilike trebalo da izgleda, baš bukvalno ovo je taj s'mores koji ja imam. Tako da sad ćemo probati, ne vjerujem da će baš ovako iscureti, a prvi put kada sam to probala van kamere nije mi baš najbolje uspjelo, tako da ćemo probati ponovo. Ono što ovdje piše jeste da može da se ubaci i u mikrotalasnu i u toster. Mikrotalasnu nemam, međutim imam rernu, tako da čini mi se da unutra ima 2 ili 3 komada, pa možemo probati jedan u rerni, a jedan u tosteru. Ne znam kako će to izgledati, nadam se da će uspjeti. Verovatno vam ovako sad kad gledate ne deluje baš toliko privlačno, znači tu su 2 komada. Uglavnom piše da samo ubacimo ovako u toster, tako da ćemo to sad uraditi. Ubacit ću ovako da bih mogla lakše da izvadim i upalit ćemo ga normalno, s tim što mislim da neću sačekati do kraja, zato što istopit će mi se ova čokolada. A ovaj ovdje ćemo ubaciti u rernu, s tim što neću ubacivati na ovom tanjeriću, već ću staviti u pleh ili nešto ispod, čisto da se ne upropasti. Ovo ćemo upaliti, mada kad je u pitanju rerna, ovome će trebati bar jedno 5-6 minuta, makar ja tako cijenim, ali javit ću vam čim se završi, tačnije čim budem vidjela da se nešto istopilo. Inače je počelo malo da smrdi iz tostera, iskreno se plašim jer znam ranije kad smo pokušavali tako pravimo nešto sa sirom, nije baš najbolje uspjelo jer se istopi kod ovih kao šipkica malih. Tako da ću sačekati još par sekundi pa ćemo ovo izvaditi. Ok, sad sam lagano kliknula stop i ovo ćemo da izvadimo. Ne znam koliko je vruće, da li smijem prstima. Ah, izgorele su mi ruke. Uglavnom, ovako na prvu ne vidim da se puno nešto istopilo, ali sad ćemo da presječemo. Kolačić je vreo, ne znam kako će to izgledati unutra. U svakom slučaju je mekše nego ranije. Ah, vrelo je, ne mogu ovako. Nije kao da curi nešto iz ovog kolačića, ali iskreno je 3 puta brže nego rerni, sa obzirom to da nemamo mikrotalasnu. Uglavnom, ovaj drugi je već unutra jedno 4 minuta, tako da sad ćemo njega da izvedimo i da presečemo gdje mu izgleda. Mene sad vidite sa druge strane, apsolutno nesređeno, ali probat ćemo sada ovaj koji je iz tostera, mada verujem kao da će slično verovatno da mi je ukus. Upravo sam se isučirala i oprala kosu i obično u svakom videu ja operam kosu i ovako izgledam, ali sad ćemo probati ovaj, inače je vreo. Iskreno sad kad sam probala topo, ali mi je zapravo uspeo, ovo je odličan, boli me zub koliko vruća. I evo ga ovaj što je bio rerni, čini mi se prilike da se i on istopio, uglavnom sad ćemo ga iseći pa ćemo vidjeti. Zapravo ovo je tvrđi nego ovo što je bio toster, tako da koliko mi se čini, ovaj se i nije toliko baš istopio. Tako da ću ga ubaciti još malo u toster. Sada ako me pitate kakav je ovo trend, iskreno nije loše i bolji su mi kada se ubace, znači kada su topli. A generalno svim preporučujem da probate, meni je mnogo lepši cookie dough, ali ni ovaj nije loš. Fora sa tosterom, iako nisam verovala u nju, mi je duplo bolja. Tako da probajte to, ali pazite opet da ne spržite, da vam ne isturi ova čokolada i sl. U nekom narednom videu bismo mogli da pravimo naše pop tartove, znači ne ove kupovne. Već nešto što možemo napravimo sami kod kuće. Uglavnom imamo ovdje jedan, jer neko nepristojno mi je da žvaćem i da pričam. Pa se vidimo sa narednim trendom. Ok ljudi, evo mene sad u kupatilu i sljedeća stvar koju sam htjela da isprobam, međutim danas se uopće nisam šminkala, tako da realno ne planiram ni sada. Ono što sam želela jeste da pokušam onaj trend kao mokre kose. Ja sam kosu oprala, mislim žao mi je ako se budu uništila od ovoga, ali samo ćemo pokvasiti ove prve pramenove. Vidjela sam dosta slikanja koje su rađena na ovu temu, tako da bi se zamislite stavit ću kosu pozadi. A nekad ovih prvih pramenova ću pokositi i pokušat ću, nemam pojma nije tačno šta, ali da kreiramo nešto na čelu.
jer videla sam da dosta ljudi to radi kao što sam već rekla za slikanja. Međutim, danas nijem nikakvo slikanje, ali ako nam ovo uspe, mogu svakako isprobati, ali mnogo bolje bi bilo to sa nekom frizerkom ili sa nekim ko zna šta radi. Uglavnom, možda ćemo uraditi, jedna ćemo poklatiti ovaj prvi pramen. Čak razmišljam, ovaj prvi pramen može ovako da se raspodeli na dva. Vidjela sam isto i slike kao tih mokrih šiški i sad zamislite da, mislim, ono, otkud znam, možda sliku bi izgledalo dobro, ali ovako to izgleda. Jer ljudi su stvarno lepi, čekaj. Mislim, okej, sad stvarno ja izgledam kao ludak, a samo sam ovako podelila kosu čisto da vidim kako to otprilike izgleda. Ne znam da li bih mogla za sledeće trendove, čekaj da uhvatim još jedan pramen. Za sledeće trendove da radim recimo nešto što je konkretno vezano, na primjer, za slikanja, za YouTube ili tako neke trendove. Tako da mogu baš da idemo slikanje i da isprobamo sve trendove koji su trenutni. I tačnije ne neke ono pre 100 godina. Mislim, naravno uvek se postavlja pitanje da li bih ovako negdje išla. I odgovor je ne, mislim u slučaju da postoji baš neki event. Ali vidjela sam ovako neku devojku koja se slikala, sam tako nam trebala tišu vode. Koja se slikala ovako i mnogo mi je cool što između kose su različite boje. Ja vjerujem da će svim izgledati prečudno. Probat ću također i ono, mislim, verovatno je bilo ko stariji koji ovo gleda u fazonu, bože me sačuvaj što to gledam. Ali ovo može iskreno biti jako cool. Sad kada vidim za slike ili za nešto, smetite se kada budem snimala fazon vlog i kad vam ovo zapravo radili. Uglavnom da ne nastavljam, te ne uništim ovu moju kosu, tek sam je oprala, tek sam sušila, sva sam čupala. Uglavnom, verujem da se nekim, gdje mi je neki fiksator, ne znam, recimo imam sad ovdje neki lak, verujem da kad bih ovo isprskala, to bi mogla stojiti ceo dan. Samo sekundu da vidim, mislim, u principu sad je bila samo voda, tako da nije neki problem. Možda bih radila neko slikanje na tu temu, tako da ćete vidjeti uskoro. I sljedeća stvar koju zapravo nisam ni planirala za ovaj video, ali pokazat ću vam, to sam ranije spominjala u nekom vlogu, ne znam da li ste gledali. Uglavnom, dobro jutro, ja vam snimam skroz drugačiji dan. Pravit ćemo plazmu tortu, ali ne onu plazmu tortu koja je previše komplikovana, već nešto jako jednostavno, ja to zovem plazmu tortom, iako je bukvalno to samo fanta i mlevena plazma. Dok sam bila u Milanu nisam imala mlevenu plazmu, tako da sam bukvalno uzela običnu plazmu i izmrvila je, ali sad ću vam pokazati šta ja to radim i kako to pravim i zapravo testirati taj internet trend, zato što znam da postoji slična stvar samo s Coca-Colom. Tako da od Fante je ostalo ovo, jer sam ja to već pravila pre neki dan, tako sam se setila da to snijam. Sad ću se ovako okrećen kuludak i također imam plazmu. Ovako, ovdje je plazma, spakovana je u učiniju, mislim tako nećemo praviti toliko. I dodat ću Fantu i napravit ćemo našu plazmu tortu da vidite kako izgleda i također testiramo trend, malo se ovo meni mnogo sviđa. Verujem da se nekima neće dopasti, da će prosto jesti jedno kao inače mleko i plazmu, ali pišite mi obavezno ako probate. Krećemo. Jako komplikovan recept. Evo ovako, sve što ćemo trebati jeste jedna činjenica, ovdje je crop top majica pa se vidi pola mog stomaka, malo fante i plazme. Prvo ćemo staviti plazmu kako bih prilike znala koliko da dodam fante. Bukvalno ovo sve dodajete po vašoj želji koliko čega želite. Ja sam sad proizvoljno stavila plazme. Uglavnom vidite koliko ima plazme, sad pokušavam jednom rukom da otvorim fantu. Probala sam ovo ranije i sa sokom od pomoranđe, međutim bilo je užasno. Ali evo ovako sad stavljam fantu, možda smo stavili previše, vidit ćemo. I sve što treba da uradite jeste da promešate i da to onako bude čvrsto, znači da ne bude ono kao kaša. Pokazat ću vam čim promešam. Evo recimo ja sam sad dodala još plazme, ja ne volim kad je ovako u komadima, tako da ću dodati još malo i fante da se to sve sjedini. I onda ću vam pokazati. Inače, ovo je nešto što sam ja pravila u drugom razredu osnovne škole na onim rekreativnim, kada nije bila baš toliko lepa hrana u tim svim hotelima i čini mi se da smo bili u Aranđelovcu ili tako nešto i onda smo u sobi ovo pravili jer je bukvalno najlakša stvar ikada. Ok, na kraju ja to napravim ovako da izgleda kao neki kikiriki puter. Iako delo je kao najjednostavnija i ono kao bez veze stvar na svetu, jeste najjednostavnija ali nije bez veze, meni je super. Sviđa mi se dosta ukus i najbolje mi sa fantom, kažem, mišala sam se cijetim i sokom pomaranđe, bila katastrofa. A inače volim plazmu otprilike u svakom obliku, tako da i ovo mi je odlična i obavezno mi recimo da li ste probali ili ako probate posle ovog videa. I sad definitivno razmišljam, trebalo bih da snimam video sa nekim i onda tako isprobavamo te neke moje life hacks ili nešto na što sam ja pomislila ili uradila kao prvi put i da drugi ljudi isprobavaju. Uglavnom, imam sad ovdje pojedan.
I to je bilo to za današnji video. Ja se nadam da vam se svidio, nadam se da ste uživali. I da, kao što sam ću rekla, pišite mi koje neke internet trendove želite da ja isprobam. I možda to nisu internet trendovi, možda su ovako inače trendovi. Prosto pišite mi. I to je bilo to. Pogledajte videe koji su bili iz prethodnog ovog serijala i vidimo se uskoro. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.